Kojim pravom to govori? Ama ne radi se ni o kakvom pravu, Milutine. O molbi se radi. Molba se ne govori tim tonom. I da znaš, Milane, ja ću u šumi biti za 5 dana. To ti dobar stoji. Nećeš. Očuvala. Nećeš, naređujem. Ako mi naređuješ, more! Ja general, ti general, kojim pravom? A to tvoje predsjednikovanje. To možeš mačku o rep. Ja naredbe takvog predsjednika ne priznajem. Takvog. Hoćeš da kažeš marionetskog, izdajničkog? Hoću da kažem. Okupacijonog. Pa dobro, Milutine. Onda mogu ko stariji brat nešto te zove. Nema braće, kada je otadžbina i zakletva u pitanju, možeš mi biti brat 100 puta. Pa kako ne shvataš da sam ja tamo obećao, jemčio sam da niko neće od vas u šumu. Kome si jemčio, čije si ime jemčio, pa pola ovih ljudi došlo da odmah ode u šumu. Nije vreme za to. Uvijek je vreme kada se brani otadžbina, uvijek je. Slušaj, ako jedan od vas ode u šumu, ni jedan srpski zarobljenik neće doći iz Nemačke. Hoće li kada srpske i savezničke trupe dođu na kapije Osnabrika i drugih zarobljeničkih logora? Hoće. Moj Milutine, ne ubija se voš štapom. Vola moraš mladim u glavu, pa ko da razume ako ti ne razumeš? General si vojnik. A mi sad ni tog štapa nemamo. A o Magi da si ne govori. Nemam na koga da se oslonim. Pola vlade mi je nesposobno, a pola fukara. Ja sam mislio da ćeš ti da podupriš kad dođeš. Podupirat ću ja tebe iz gore sever. Šta se ti upalio ko da si gimnazijalac, ko da te onaj Simović pujdo, šta bi ti ko Draža štapom na bika, onda noć na glavu pao pomoćinu. Ili kao komunci, pobio 2-3 žandarma, crvenu zastavu na opštinu, na crkvu, a kad zatutnje gusenice priši. I onda švabe čelikom kupaju, a na vataj suša. 100 za jednog, 300 za jednog bilo je u Kragujevcu. Ne može se više orati od srpskih grobova. Ko da vas dovede pameti? Ko? Ajde ti, komunci, to je profesionalni bašibozluk. Žilnik Broz Pijade, sve sami pravoslavci. Pa namjerno oni to rade, bre, Srbina, namjerno rade. Onda ćemo morati da idemo u Australiju, Ameriku po srpski rasad. Čime bi ti na Nemce? Pa ništa i nismo mogli 41. kad smo imali 1.000.000 vojnika i topove. Sad ćemo lovačkim puškama... Tada smo bili izdani! A opet ćemo biti izdani! Čečer će nas prodati za šaku grčkih maslina. A izvini, molim te. Ne pitaj. Oprosti. Ne pitah te kako je bilo tamo. U ropstvu. Kako je bilo je. Hajde, ja svašta pitam. Kome je ropstvo prijelo? Bilo i tako. Ništa gore od nemoći nema, moji Milane. Ti u žicama, logori puni Srba, a oni ovde žare i pale. Ubi ljude čežnja i nemoć. Znaš te kažu, da mi se kuće dokopati pa da ginem, ta bi mi smrt teško pala ko pivo u avgustu. Nije vrijeme za to, Milutine. Kako nije vreme? Kako nije vreme? Kada će ako nije sada? Eto, Englezi zube istupiše pozivajući na oružje. Kralj, vlada u Londonu. Kako ćeš sutra prijateljima pogledati u oči kada se vrate? Kojim prijateljima? Zečevi! 50 novih neupotrebljenih aviona. Oni su iskoristili, potrpali rodbinu i otišli u Englesku da se vuku po banjama i hotelima. Sram ih bilo! A to što ne Englezi tupiše zube pozivajući na borbu, pa što ne pozovu Holandjane, Norvežane, nego nas. Dokle ćemo lako da ginemo i lako da praštamo umor. Dokle?
Strpljen, spašen. Sad godinicu dve, ne treba niti zboriti, niti rmoriti. Ne, treba uludo ginuti. Kad se Amerikanci iskrcaju na Jadran, kad bačuška ojača, onda jadana majka, ako Rusi prvi uđu. Ima i tome spasa. Kako to? Da će Bog da se Amerikanci prvi iskrcaju na Jadran. Onda odmah treba praviti Srbiju, ni pošto Jugoslaviju, Srbiju, kraj da se vrati zajedno s Amerikancima, ni pošto kasnije. A Hrvati? Eno im! Pa neka prave državu, ali onda će ih praviti kao poražena nacija. I to, tek kad im se sudi. Sad smo se ortačili s njima i nikad više ako ima i jedne pametne srpske glave. Prečetvorili su Srbe i u Slavoniji i u Bosni. 500.000 izbjeglica hrani onaj nesrećni Toma Maksimović. Slovence dovodimo vamo. Valjda sad nešto razumeš. Važnija je sada i veća Jorga planina nego Zlatibor i Kopaonik. Da će Bog da se Amerikanci iskrcaju na Jadran i da nas Churchill ne proda. Da će Bog. Dobro. Ja u šumu neću ići bar još neko vreme, ali da znaš, niti ću bilo kakvu funkciju obavljati za vreme okupacije, ni vojnu, ni političku, i to da znaš. Bolje išta nego ništa. Da će Bog da nas Churchill ne proda. Da će Bog. A ti, Milane, šta ćeš ti? Kad ovo prođe, Ja. uzdaću se u Boga. A i Nedići nikad nisu bili duga veka. Ako te taj tvoj jemac Bog izneveri. Pa ima ona kruška u dvorištu. A za štranku ćemo lako.